najpre veliko nam je zadovoljstvo da ugostimo tako jedno svetsko ime muške odbojke. Veliko nam je zadovoljstvo da sarađujemo sa njima, od njega možemo mnogo toga da naučimo. U saradnji sa ženskim odbojkaškim klubom smo došli na ideju da organizujemo jedno predavanje koje će biti poučno i iz kog ćemo svi moći da naučimo neke lepe stvari. To su razni izazovi sa kojima se pre svega roditelji i deca susreću u sportu.